Da li komora može da pomogne u pogledu razvoja i očuvanja starih zanata, koji su u osnovi zapravo i preteča mnogi industrijske proizvodnje? Pa, svakako, mi smo, evo, baš i time što smo rekli da mi smo usvojili da je naš dan Sveti Toma, to je bio Pinterska slava, iz 1889. godine smo na neki način usvojili njihov grb pečak tog pinterskog zanata. Za one koji ne znaju ko su pinteri, objasnite. Pa, za one koji ne znaju šta su pinteri, svi koji vole da piju vino, ona odležava u barim burićima koje prave pinteri. Tako, evo, tu mi pomažemo dosta, koristeći vino kao hranu, normalno, pomažemo dosta razvoju tog zanata. Šalim se malo, ali u svakom slučaju, očuvanje starih zanata predstavlja dosta kompleksnu stvar i ono zahteva novac. Više se to usmerilo prema Ćilimu koliko se moglo, ali u svakom slučaju svesni smo toga da nije sve počelo od nas, zato smo i u komorskim prostorijama izneli i stavili iz muzeja slike svih onih koji su se u prethodnom periodu udruživali privredno. To je jako lepo videti i znati da su na ovom prostoru ljudi imali svoje komore različite i esnafe i udruženja i udruživali se da bi zajedno bili jači. Da, ali tada su recimo njihovi proizvodi bili nužna potreba. Danas za tim proizvodima uglavnom nema potrebe, ali je ipak reč o umetničkim zanatima koji drugačiju vrednost imaju danas. I kako to sada unaprediti, recimo? Pa, treba unaprediti tako što je dobro ste ideju dali, možemo da napravimo baš i takav jednu grupu koja će time da se bavi lobiranjem za očuvanje starih zanata. To do sada nismo radili, možemo, prihvatam tu ideju.